Samo da ponovim ono što je Milosavljević Danović rekao za profesora Popovića i kako je to gromada za čoveka i od stručnjaka. Da kažem da mi je velika čast što sam bio učenik jedne tako, mogu vam reći, vrlo stroge škole, ali vrlo kvalitetne škole i da se veoma radujem što ćemo kroz jednu dalju saradnju doneti taj duh VMA ponovo u našu bolnicu. Ja se nadam što pre kroz proteze kolena i boljeg stručnjaka za tu metodu nismo mogli angažovati u Srbiji.